Očigledno je da negde vapimo za pravim emocijama koje u savremenom svetu možda i nemamo dovoljno i to govore upravo ovakve serije i njihova velika gledanost. Mi pričamo u studiju emisije za Beograd u nastavku naše emisije o Beogradu, o serijama koje ekranizuju ono što je Mirjam napisala, o mladim glumcima ovoga grada, o nadama, o poteškoćama. Vaja Dujevica nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kada gledaš sa ovog aspekta i svojih godina, kako ti izgledaju ova vremena o kojima Mirjam priča? Pa, čarobno. Mnogo lakše, čini mi se, nego danas i ne lakše, na neki način teže, ali mislim da svako vreme nosi sa sobom neke poteškoće. Ovo naše, ovaj Facebook i sve ovo online što možeš Udaljava. da držiš pod kontrolom, to je i udaljava i negde na neki ne baš dobar način spaja ljude, a to je, ove serije su potpuno nešto deseto. Da. Po meni romantičnije. Ali gledanost zapravo takođe pokazuje da su ljudi željni emocija. Pa jesu, zato što danas je sve nekako na izvolite. I onda ljudi bi volili da vide kako je to nekad izgledalo, to jest neki da se prisete, neki da se upoznaju sa tim nekim odnosima koji nisu bili na izvolite. Krinka je vrlo staložena, vrlo strpljiva, dakle i lepo vaspitana. Fali li nam toga danas u Srbiji, u Beogradu, u ovom vremenu? Pa mislim da fali. Mislim da fali, a to je ne sad toliko vaspitanja koliko neke elementarne životne radosti. Mislim, nažalost, takva su vremena, ali osmehom, mislim, je nekako sve lakše. Ona to tako pokušava i njoj ide od ruke. Ja mislim da može i danas to tako, ali Ali nešto nisu baš svi spremni na da to. se smeju, Da. da. Kako su izgledali prvi glumački dani nakon završene akademije ili dok si još bila na FDU? Pa, nakon završene akademije, ja sam diplomirala pre 2 godine i dobro, to mogu, eto, da kao kažem, da ubrojim u glumačke dane, zato što sam radila predstavu u Beogradskom dramskom pozorištu. To je kao saradnja našeg fakulteta i Beogradskog dramskog pozorišta. A onda sam upisala master i onda sam slušala master i jedno vreme onako se još bavila fakultetom i prvo je, u stvari, moje prvo veliko iskustvo je na filmu Branio sam mladu Bosnu, Srđana Koljevića. Koji veliki uspeh je beleži. Pa da, mislim da čak ne toliki koliko je trebalo da bude i gledan i propraćen s obzirom na tematiku kojom se bavi. Ali eto, prvo je bilo to, sad, mislim, odmah posle to, nakon toga Jedne letnje noći i sad polako. I sad idemo dalje, da. Kako izgleda taj moment kada se diplomira, odnosno ljudi koji su u svetu pozorište filma znaju da na akademiji vas hajde uče, dakle da ste vrlo posebni, talentovani, da vas, verovatno danas kažu i šta vas očekuje sve u svetu, kako kažu, glumačke čekaonice, ali je li bio moment tog nekog razočarenja kada si ušla u priču ili ne? Pa, taj moment razočarenja nije bio kad sam završila. Mislim, taj moment se tako nekako stalno je tu negde, jer u stvari nije to razočarenje, to je neki strah u stvari zbog neizvesnosti posla, ali on je neminovan i on nekako malo se pojavi, pa onda prođe, pa opet se javi, tako da nije toliko strašno, osim kad ubediš sebe da to tako mora i tako će biti ceo život, Da. verovatno. Mi često čujemo izjave poznatih glumaca da nikada ne bi posavjetovali svoju decu da se bave glumom, a kako to izgleda iz ove druge perspektive, odnosno iz perspektive njihove dece. Dakle, dobro, loše, teže, lakše. Pa sve je to mač sa dve oštrice. Ja sam imala podršku u kući kada sam odlučila da upišem akademiju, a sad kada bi meni moje dete došlo i reklo, ne znam, mislim, verovatno bi morala da ga podržim, ali dosta je teško i moraš mnogo da voliš i da želiš i da trpiš pritiske sa raznih strana, ne u smislu. To su neki pritisci koji i od same sebe trpim neki pritisak. Tako da kad nekako se sa svim tim pomiriš, bude malo lakše, ali ne bih baš svakome preporučila kao to je super, idi, Da. budi glumac. Ali dobro, da li je jedno zanimanje lako i negde S druge oslobođeno? strane, ne. Ne, Da. tako da. Kako izgleda taj moment
zapravo, dakle, te glumačke vizure, odnosno rediteljima je nekako možda lakše, oni su ti koji predlože projekat pa nekako rukovode, a glumci su ti koji su birani ili pak, dakle, ako se odluče za producentske vode, onda nešto mogu tu i da odlučuju. Je li to teško? Pa teško. Ili se naviknete na tu ulogu? Meni je moj tata to jedna od stvari koju mi je rekao kada sam odlučila, to je da ti sad ideš tamo na prijemni i od dana prijemnog pa nadalje ako budeš upisala, to ti je stvar dopadanja. Mm-hmm. Tako da nekako kad se opet i sa tim pomiriš da ti sad nekome moraš da se dopadneš nekom, ne, ti možda budeš vrhunski glumac, ali da se prosto ne dopadaš nekome, kada se sa tim pomiriš, opet je sve lakše, svaka sve je lakše kad objasniš sebi. Pa jeste, zato što ne možeš, nismo svi rođeni da se baš svima dopadamo. Uh-huh. Jednostavno, stvar ukusa je individualna stvar. Naravno da bih negde volela da me svi vole i da misle da sam dobra glumica, ali sasvim je u redu i da postoje ovi neki drugi. A nekako, dakle, ljudi sa ove druge strane, odnosno gledaoci, često vide neke glumce koji se mnogo više dopadaju rediteljima i mnogo češće nego neki mnogo bolji čak glumci. Imaš li ti takav utisak i jesu li česte takve situacije danas da to dopadanje prevlada nad talentom? Pa sad, to već ne znam. Ja bih voljela da, mislim, bilo bi sve idealno kada bi za svaku ulogu se tražio glumac i da nije stvar ni dopadanja ni talenta, nego toga da je taj glumac baš pokazao da je svojim i talentom i određenim sposobnostima, izgledom, karakterom za tu ulogu. Uh-huh. Nekako tako bi trebalo da bude, ali malo sad tu ima jedne i druge strane. Ja ne znam šta da kažem. Ljudi znaju tako da, pogotovo narod koji, da kažem, nije iz posla, da tako uh-huh, kaže, ali prosto nije moj fah. Da. U kom žanru sebe vidiš? Ne znam. Ja sam mlada glumica i ja bih sve. Da, sve. To ja tako kažem mladom glumcu. Mi bismo sve, prosto sad sam izašla sa akademije i dajte mi da probam i ovo i ono, pa da ja usput shvatim šta mi ide, šta mi ne ide. Ali sad bih voljela pre svega malo nekog pozorišta. Zato što, eto, imala sam priliku pred kamerom dva puta. Nadam se da će biti još prilika, ali da bude malo pozorišta i možda neke komedije. Uh-huh. To mi onako zvuči primamljivo. Oprobala si se u dečijem pozorištu Boško Buha, kako je izgledalo to iskustvo? Jao, pa lepo, bilo je puno emocija zato što je to pozorište u kom sam ja odrasla i igrala sam u predstavi koju sam prvi put gledala, mislim, imala sam 3-4 godine kada sam pogledala prvi put Vasilisu prekrasnu, tako da za to je za mene bilo samo emocija, uh-huh, emocija, uh-huh. Ali i dosta je teže kad ideš negde gde te svi znaju i gde možda i više očekuju od tebe, uh-huh. Ali sve u svemu divno iskustvo. Kakvi su dalji planovi, šta trenutno radiš? Zapravo, postoji, dakle, jedna lepa premijera, možemo reći, u okviru Jugoslovenske kinoteke. Da, u okviru Jugoslovenske kinoteke, muzeja Jugoslovenske uh-huh. kinoteke, će biti održana u petak, to je 11. septembar, uh-huh. u 18 časova, premijera kratkog crno-belog filma, Nemog, uh-huh. koji je režirala, pisala i producirala moja prijateljica Sara Radojković. Željko Maksimović i ja igramo glavne uloge. Film se zove Iluzionisti, tako da pozivam sve da dođu da podrže uh-huh. mlade filmadžije. Koliko Beograd mora biti ispunjen iluzijom da bi ostalo ovdje, na primjer? Ili ne? Pa to je baš teško. Mislim, ja sam rođena u Beogradu, tako mm-hmm. da ja za sad ne planiram... Drugačije gledaš Beograd. Da, ne planiram nigde da idem. Meni je Beograd moj. Mm-hmm. Malo se promenio. Mislim, promenio se čak i u odnosu na to kad sam ja bila, da kažem, tinejdžerka, ali ja nekako shvatam da svaki grad i svako društvo mora da ide malo gore-dole, pa se onda vrati na neku... Mora imati neke i up i down faze. Možda je sad malo down faza, ali eto, ja nadam se da će biti bolje. Koje su to tri stvari koje bi promenila u Beogradu, a da ti prvo padnu na pamet? Uf, ne znam. Teške pitanje. Tri stvari da mi prve padnu na pamet. Pa ne, nešto kao šetaš Beogradom, pa onda kada šetaš, onda kao vidiš, ovo bi promenilo, ovo mi se ne dopada.
Pa ne znam, ja sam učesnik saobraćaja, aktivni, vozim, tako da za mene kada pomislim na Beograd, pomislim na gužve, pomislim na saobraćaj, tako da bi možda u tom smislu nešto promenila, ne estetski. Ali svakako bih, sredila bih sve, eto, to mi je sad palo na pamet, sve zgrade koje su nažalost od bombardovanja ostale onako urušene. U koje gledamo da se podsjetimo. Što je meni onako, pored svih toliko lepih zgrada u Beogradu, one ne kvare utisak, ali prosto moramo ići dalje. To je neko moje mišljenje, tako da eto, to bih promenila. Misliš možda da su Beograđani nekad pomalo, ovi rođeni Beograđani, inertni, lenji, nekako u drugom planu, nekako navikli smo, to Beograd je takav kakav je, Beograd živi, sad kao pitaš i ti mene kao šta bi promenila u Beogradu, ja baš ne znam da bi znala da ti odgovorim na to pitanje. Pa da, ja isto, da što ga ne doživljavam tako, doživljavam ga kao moj grad i ja sam odrasla na tim ulicama, a ne razmišljam o njemu tek, skoro sam u stvari razmišljala kada sam bila u Budimpešti, radila sam nešto i dugo sam bila i šetala sam Budimpeštom i razmišljala zašto, mislim, ovaj grad je prelep, ali nije baš toliko lepši od mog grada koji ja u stvari ne gledam na taj način, zato što sam malo lenja i prihvatam ga tako, uzimam zdravo za gotovo. Da, da. Tako da ne znam šta bi to sad moglo da se... Svakako više kulture, to svakako, pozorišta... Uopšte u narod, aha. Da, više predstava, ne pozorišta koliko imamo, ali više predstava, više ljudi koji žele da vide predstave, mlade glumce, stare glumce, komedije, drame, eto, toga malo više u Beogradu. Da. Pre par meseci i više od toga imali smo onu situaciju sa Jugoslovenskim dramskim pozorištem, odnosno dakle sa sniženjem cene karata. Misliš li da je i to jedan od razloga što ljudi još uvek nedovoljno idu na određene predstave u ovom gradu, a opet druge su pak pune? Ili šta vidiš kao mlada glumica da je razlog? Ja mislim da sigurno da su cene karata jedan od razloga, ali ne baš toliki, zato što svi ti ljudi koji, mislim, izlaze vikendom na različite... I mnogo više para se potroši. Mnogo više para, tako da, da. Tako da mislim da to nije baš toliki razlog, ali mislim da bi trebalo da možda repertoar bude malo raznovrsniji i da pruži publici dijapazon čitav, da ona može da bira. Mislim, ne mogu da grešim dušu, pozorišta se trude, ali prosto je tu potrebna verovatno i podrška i grada i tako dalje. Finansijska, da bi to nekako zaživelo. U studentskim danima koje pozorište bilo najomiljenije? Pa Jugoslovensko-dramsko. Aha, ipak. Da. Hvala ti puno, Vaja, na izdvojenom vremenu, puno dobrih uloga i ostvarenje glumačkih snova ti želim. Hvala vama.